Ubiće ti tamo, dečko. Sad si naš. I slažemo se u tom svi. Jer mi smo najbolji od onih najgorih. Valio si samo ti. Tako poštenu ekipu nećeš naš. Mi uvijek smo na usluzi. Podijelit ćemo sve. Da raskomoti se! Valio si samo ti. Moraš samo varati. Nikad u Beoprati. Mi ćemo ti pomoći. Pružiti se ruke. Olakšati ti muke. O, ja sav sam vaš. Spremit ćemo štrik, smisliti trik. Očistiti riznice tri. Jer ako krasti znam, ti si kolega naš. Vario si samo ti. Valio si samo ti. I stvorit ćemo pravi ti. Pljačkati i varati. Sanjati ste snove svi. Živjeti u sreći, blaga punoj vreći. Kao volno radi član ekipe te. Ti svoje se ne može van. Zapamti jednu stvar. Da bio mlad ili ne. Sad više nema natrag ti iz kože te. I 40 nas je najopakiji. Papa, palio si, papa,